Pa, trenutno je ok situacija, ima veliki broj kupaca, dovoljno robe, preduski se. Da li ljudi poštuju ono što im je naloženo? Da li su disciplinovani kupci s obzirom da danas i sutra očekuješ baš veliki nalet? Jesu, ja sam zadovoljan, naši kupci su dosta disciplinovani, mi ograničavamo broj na 50 maksimalno osoba u objektu, tako da strpljivo ljudi čekaju ispred objekta u razmaku nekom od 2 metra. Prilikom ulazka u objekat mi stavili ruke u lica, to radi i naša pratica i naši zaposleni u toku dana, tako da mislim da 95% građana, tj. Naših kupaca, poštuju sve mere. Vidim da i veliki broj kupaca sve više i više nosi maske u kavici, što mi je drago, tako da mislim da postoji jedna dobra svest o ovim merama i o virusu i o poštovanju tih mera. Dok se čeka na kasi, da li se poštuje ono rastojanje? Pa, većina poštuje. Kad napravi gužva, više od 50 pistalja u jednom našem zapisano na vrata da stopira ulaz, ovako kasirice opominju kupce da drže ostojanje, tako da svi se trudimo da vodimo računa. Na ulazu, da li ima dezinfekcionih sredstava? Ima. Na svakom ulazu u market ima pumpica sa dezinfekcijom, tako da kupci to koriste za dezinfekciju ruku i za lice, eventualno par.